da li možeš malo da usporiš? Izvini, Bodljo, ali Rozeta, Divna i Jabuklina se vraćaju sa vožnje brodom do morskog grebena i jedva čekam da čujem sve o tome. Šteta što su Šarlota i Tihana morale to da propuste zbog okupljanja škole letenja Oblakograda. Možda je i bolje što ostatak nas nije išao. Znam da su se njih tri baš radovale tome što će malo da ispadnu iz elementa. Ispadnu iz elementa? Mislim da su samo želele da probaju nešto novo. Mislim da vožnja brodom spada u to. Samo što će biti toliko uzbuđene da će jedno drugo i upadati u reči, ja ću propustiti neke detalje. Možda ćeš morati da hvataš beleške. Dobro. Pa, kakav je bio put? Bar ne moraš da brineš da će jedna drugoj upadati u reč. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, prijatelje nisam imala. Moj mali poni, dopasti sam upoznala. Avantura, zabava, lepota, snaga, istina, dobrotu deli, lepo je. Uz magiju sve lako je. Šta se dogodilo na toj vožnji brodom, ali kada Divna, Jabuklina i Rozeta popiju malo čaja i popričaju o tome, sigurna sam da će se svi osjećati bolje. Uđite svi, poniji! Bombonko, Opal i Vinona, ovo je iznenađenje. Da li su Rozeta, Divna i Jabuklina sa vama? Žao mi je, draga, ali moram da odbijem poziv za tvoju sedeljku. Iako sam sigurna da će biti sjajna, postoje određeni poniji sa kojima se radije ne bih družila u ovom trenutku. Divna. Divna ne dolazi? Dakle, polirao sam moje kršti bez potrebe. Izvini što ne mogu da dođem, ali sam i dalje malo ljuta zbog svega što se dogodilo na brodu. Jabuklina. Izvini što ne mogu da dođem na čajanku danas, ali imam mali problem sa listom zvanica. Plus, u sred sam pravljanja veoma važnog kolača. Rozeta. Hajde, Bodljo, pošto naši prijatelji neće da dođu ovde da nam kažu šta se dogodilo, morat ćemo mi da odemo kod njih. Pretim te! Izvini, ali moje krzno nije napravljeno da izdrži morski život. Upropašćeno, potpuno upropašćeno. Ne znam, Divna, možda možeš... To da bacim? Da, slažem se. Samo još jedna nedužna žrtva tog katastrofalnog putovanja brodom. U vezi sa tim, Bodlje i ja smo se pitali šta se tamo dogodilo. Molim te, draga, ne znam da li ću ikada više moći da pričam o tome. Previše je bolno! Ako je toliko teško da o tome pričaš, mi te razumemo. Pa, kad si me već povukao za jezik, sve je počelo na dokovima. Znala sam da Jabuklina i Rozeta hoće da izađu iz svog elementa. Pa sam pomislila da ih iznenadim elegantnim krstarenjem. Ponela sam malu torbu sa par osnovnih stvari. U redu, poniji, pripremite se za luksuz na otvorenom moru. To zvuči zabavno! Izgleda da morski vazduh donosi nevolju ovih dana. Pred vama je podmuklo i opasno putovanje. Plovit ćemo u avanturu ili sopstvenu propast. Nemam pojma šta si upravo rekla, ali garderoba ti je savršena za plovidbu. Uprkos Jabuklininom živopisnom moreplovačkom stavu, ja sam i dalje bila odlučna da izvučem svoje prijatelje iz elementa, obezbeđujući im sve ugodnosti luksuznog putovanja. Pobrinula sam se da ponesem najukusnije slatke grickalice. I ja sam ponela hranu! Da vidimo, imam šećernu vunu, karamele, cirkuski tigridi i još mnogo
Ali, moraš da probaš ovaj sendvič sa krastavcem. Na Vali! Sklanjaj to sa mog broda! O, izvini! Nisam znala da imaš takvu odbojnost prema krastavcima. Da! To mi ne liči na jabuklinu. Pa, sačekaj, jer sad postaje još gore. Rozeta je pokušala da popravi raspoloženje zabavnim morskim igrama. Vreme je za pinjatu! Da li želiš da udaraš dimna? O, draga, naravno! Ja ću da navodim kurs do samog srca tog vrtloga. Jabuklina, palo mi je na pamet da bi možda trebalo da navodimo brod ka mirnijim vodama. Ovo je jedini put do obale pljačkaša. Možda ako bacim pogled na tvoju mapu, mogla bih da pronađem prijatniji put. Neće biti nikakve pobune dok ste na mom brodu. Pogledajte, i ja sam kapetan! Očigledno se Rozeta zarazila jabuklininim morskim ludilom. Da li je to sve? Ja! Šta se onda dogodilo? Oh, onda je brod potonuo, očigledno. Dakle, jabuklina je dobila neko morsko ludilo i prouzrokovala da se brod prevrne? Posle truda koji sam uložila da njoj i Rozeti obezbedim luksuzno putovanje da bi mogle da izađu iz svojih elemenata, jabuklina mi se tako zahvalila! Dakle, zaglavili ste se usred okeana. Kako ste se za ime sveta vratile? Bodljo, dragi, morat ćeš da me izviniš. Previše sam emotivno iscrpljena da ovome dalje pričam. Divna. Pretpostavljam da ne postoji šansa da si ti možda malo preterala, samo malo. Pa, uveravam te da se baš tako dogodilo. Ako ne veruješ meni, pitaj Rozetu. Njena priča će sigurno biti ista. Dakle, divna je rekla da se to dogodilo na brodu, a? Pomislili smo da postoji mogućnost da je malo ispolirala priču. Pa smo hteli od tebe da čujemo šta se dogodilo. Da li je jabuklina zaista prevrnula brod? Naravno da nije. To je potpuno smešno. Jabuklina nije mogla da potopi brod. Znala sam. Sad mi je lakše. Zato što je to uradila divna. Šta? Sve je počelo na dokovima. Znala sam da divna jabuklina žele da izađu iz elementa, pa sam se setila da im priredim najzabavniju, najluđu brodsku zabavu ikada. Da, ali izgleda da je divna imala druge ideje. Mislila sam da sam spakovala previše stvari sa dok nisam videla divnu i njen tim nosača. Spremite se za luksuzno krstarenje, dan bogatstva, dekadencije i ekstravagancije. To zvuči zabavno. Zdravo, mornari. Spremite se za talasanje, jer ovo će biti avanturistička vožnja brodom. Ne, mogu da živim sa tim. Oni samo dolaze? Pa ne možeš da prirediš ludu brodsku zabavu bez grickalica? Pa sam se postarala da spakujem najzabavniju hranu ikada. Divna, da li želiš malo šećerne vune? Sveže je iz predina! Aha, Rozeta, sve deluje jednostavno, pa jednostavno. Ali očigledno nisu prikladne za luksuzno krstarenje. Sad, moji sendviči sa krastavcem sa druge strane. Probaj jedan, onda ćeš razumeti. Da li je to čokoladni čips? Izvini, sendviči sa krastavcima su tako staromodni. Čekaj. To ne zvuči kao divna. Čekaj samo da čuješ koliko još ne zvuči kao ona. Mislila sam da malo podignem raspoloženje nekim super zabavnim igrama, ali divna je bila kao mokro ćebe. Vreme je za pinjatu! Hoćeš li da udaraš divna?
ozbiljna. Pa to je preslatko. Hoću ja da probam. To je pravi duh! Hajde da počnemo ovu brodsku zabavu! Kuco! Baš čudno. Mislim, verujem u ti, naravno, ali sve je tako neobično. Da, sigurno je neobično, ali upravo to se dogodilo. Zapravo, jedina stvar koju sam možda pogrešila je to što je bilo više od nosača. Je li se svaki slučaj bolje da razgovaraš s jebuklinom, ona će tačno znati koliko ih je bilo? U redu, ali ako je brod potonuo, kako ste se svi spasili? To je lako, samo smo... To je to. Moramo da razgovaramo sa jabuklinom. Dobra ideja. Ona će ovo ispraviti. Jednostavno, stvarno jako želim da znam kako su se vratile. Ali da, i to će biti super. Čekaj malo. Rozeta kaže da je Divna kriva, a Divna kaže da sam ja potopila brod. Dakle, to je sumanuto. Ako želite da znate šta se dogodilo, ja ću vam reći. Svi znate kako su Rozeta i Divna želele da izađu iz svog elementa. Pa ja sam donela mapu blaga da im priredim morsko zastrašujuću avanturu. Ali one su imale druge ideje. La la la! Pripremite se za najluksuzniji izlet brodom koji je ikada postojao, ikad! I još više zabave nego što možete da protrizite štap! Jer ja sam donela štap! U redu, mornari. Samo čekajte da vidite avanture na otvorenom moru koje sam vam pripremila. Nažalost, delovalo je da ih grickalice mnogo više zanimaju od potrage za blagom. O, draga, ta hrana ne priliči poniju takvog pedigreja, draga, i uglađenosti, draga, moji sendviči sa druge strane. Gledam se da svi mogu da mi stanu usta! Rozeta, draga, molim te! O, Divna, ja... Dakle, ja nikada... Ja! Da li ti želiš to da izgovoriš ili ću ja? I ja ću. To baš ne zvuči kao Divna ni kao Rozeta. O, bit će još gore od toga. To je VUP! Vreme udaranja pinjata! O, draga! Udaranje je davno prošlo vreme za obične ponije i ne interesuje me ni najmanje. Izgleda da moramo da promenimo kurs. Će biti savršen stolnjak za moju dasku za sir. Možda je tako, ali je to jedini način da pronađemo obalu groma. A Rozeta je bila od pomoći kao lasnica u kukušincu. Kapetana Rozeta se javlja na dužna! Držite se, poni! Čekaj. Dakle, krive su i Divna i Rozeta. Tako je. I ako se ikada izvine, možda razmotrim da opet pričam sa njima. Ako sve krive jedan drugu, ne znam kako ćemo da ih nateramo da ponovo razgovaraju. Ne znam ni ja, Bodljo. Ne znam ni ja. Mora da
da postoji neki način da ovo rešimo. Ako Jabuklina, Rozeta i Divna nastave da ne razgovaraju jedna sa drugom, mogli bi da zaborave koliko su dobre prijateljice. Jednostavno ne razumem. Sve njihove priče se toliko razlikuju. Nikada nećemo otkriti šta se zapravo dogodilo. Njihove priče se razlikuju, ali su imale i dosta toga zajedničkog. Pretpostavljam. Sve su bile na brodu koji je potonuo i to je to. Ne baš. Aha! Ne samo da mislim da znam kako je brod potonuo, nego imam i dobru ideju kako da nateram Divnu, Jabuklinu i Rozetu da se pomire. Nadam se da će tvoj plan uspeti. Vinora mi je prenela tvoju poruku o hitnom slučaju prijateljstva. Kako da pomognem? Opal mi je prenela tvoju poruku, Iskra. Što je tako hitno? Dobra stvar je da je bilo vrijeme za mamonkovo kupanje, inače ne bih ni videla tvoju poruku da je hitno, Iskra. Šta ona radi ovde? Izvinite, ali jednostavno nisam znala kako da spojim sve tri. A zaista i hitan slučaj u prijateljstvu, vašem. O, nema hitnog slučaja. Jednostavno čekam izvinjenje. Izvinjenje? Šta? Zašto bih ja morala da se izvinim kada je Divna kriva? Čemu ti pričaš? Jabuklina je kriva zato što je brod potonuo. Nasukala nas je u sred okeana. Da li će mi neko, molim vas, reći kako ste se vratile? Na sred okeana. Da. Čak i da jeste. Ne dopada mi se što sam nasamarena da se vratim ovde. Bar oko toga možemo da se složimo. Tako je. Znam da svaka od vas ima drugo viđenje kako se brod prevrnuo i krivite jedna drugu. Ali ako dođete na brod sa mnom, pokazat ću vam šta se zaista dogodilo. Pa, nije da sumnjam, ali svima će nam biti lakše ako znamo ko je kriv za sve. Mislim da svi znamo za koga će se dokazati da je u pravu. Sigurno znamo! Kao što sam rekao, nadam se da će ovo da uspe. Šta god da tražite, nadam se da ćete uskoro pronaći. Ne brini, Bodljo. Sve je pod kontrolom. Iako su sve vaše priče zvučale drugačije, sve su imale nešto zajedničko. Sendvič sa krastavcima. Kakve za ime Sena, to ima veze sa bilo čim. I zašto bi bacili savršeno dobro predjelo? I sve ste takođe pomenule penušavu vodu. I nadutost. Krastavci su slučajno omiljena hrana trorogog bunipa. A mehurići koje prati otok je ono što se dešava kada plivaju iz dubljih u plitke vode. Dakle, privukle smo trorogo. Šta? Pomoću sendviča sa krastavcem? Zvuči kao rastizanje! Zdravo, bunipe, gospodine. Dakle, to je... Trorogi bunip, kome je veoma žao što vam je slučajno prevrnuo brod, jel tako? Čekajte, ono je nije imala nikakve veze sa prevrtanjem? Nije. U redu. Čak iako je naš prijatelj Bunip odgovoran za potapanje broda, to i dalje ne opravdava ponašanje nekih ponija. Mene? A šta je sa tobom i Rozetom? Šta? Kako? Ko? Ja? Mislim da mogu i to da objasnim. Svaka od vas je provela toliko vremena smišljajući savršen način da izbaci ostale iz elementa, da niste primetile da vam prijatelji rade isto to. Čekaj malo, ti si donela sve ove igre i stvari za nas? Naravno, mislila sam da je vožnja brodom savršena da radimo lude i zabavne stvari. Ja sam samo pokušavala da vama dvema pružim elegantno krstarenje kakvo ste zaslužile. A ja sam želela da vam priredim avanturu na otvorenom moru. Zato što je to nešto novo i drugačije za vas. To je tako slatko. Sigurno si se mnogo namučila. Pa, ni upola koliko si se ti namučila da spremiš svu tu lepu hranu i doneseš sve te igre. Izgleda da smo iz ovoga naučile da čak i dugogodišnji prijatelji moraju da rade na komunikaciji. Pa ima nešto o čemu bih ja želela da komuniciram sa svima vama. Vi devojke ste najbolji prijatelji koji jedan pa ni može da ima. O, nikada nećemo da se svađamo. Dogovoreno. Dobro ti, veliki mekušcu. Uvedi ga.
sigurno, Bodljo. Ništa ne može da te izbaci iz elementa kao luksuzna zabava na brodu. Tako je!